čiči. Bog mati. Sve isključi. Halo, konju! Pas, mati. Vidi li kao još spava? Ajmo, diš se! Opet spio. A je, možeš isusat. Možeš ti jedan dan bez te pivi. A šta, gdje je pivo? Šta je bog tebo? Koji me kuras dižeš ovako rano? A šta rano? 3 sata su konju jedan. A da šta je negrano? A oblač se. Neste čekat cijeli dan. Ćemo popiju, šta? Neću ti piva, Isus. O špicu je onda, Bog. Ma daj ti ta smrdljiva pizza. Tu istu pizzu smrdljiv da bi prošli tjedan. Neš pivi? Ma ko te jebe? Piva je zakon. Gaće Bog te. Kada si zadnji počistio ovi stan? Šta ja znam, nedavno. Uredan si, nema šta. Ovi, diđeo mi uopće, di šta? Evo malo na Call of Duty, ono, znaš. Znediš? Da, na Call of Duty. Tamo gledam ga prca. Dužan 1000 kuna, ima 3 mise. Aj. Bej popi, i zapal duma. Može, ali za igri. Rekla je seks Jelena da će doći. Znaš kako se prc sviđa. Namo će onda. Pa nećemo s ovima da bog. Šta bi ti stopirao? Ma daj, koje stopiranje, bog te. Vićeš stroja vam. A kakvi stroj? Vićeš. Ira sam ga vamo iza. Ajde. Ti to mene zajebaješ, il? Good league. Evo, to je makinja, ne tvoj skuter, jebi bog.
kažeš mu. Uuu, vidi, vidi. Kao ono, nema se, jel? Ima se kurac, bogati. Da sam 500 eura za nešto sitno. 500 eura? Isse, moj skuter skuplio toga. Kad si ti uopće uzim? A šta ja znam, koja sam sića. Kaj je to bilo? Ja, boj. Bio sam mortalis. Ajde, ulazi si da bogati, vi ćeš vožnji. Ajme, gasto, gasi, ajme! Ti, tu, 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 ostav, aj, dobra. Nisam neki specijalista, ali kad dimi meni se čini da nešto nije u redu.